Martina Vrbos smršala je skoro 20 kg. To je bio dovoljan povod da naša prva stanica bude teretana. Pevačica naporno vežba sa doktorom Feelgoodom, a rezultati su postali očigledni. Ja sad to radim. Dišeš? Ne, nije mi uopće jasno što mi pričaš, nego jednostavno dišem da ne umrem. Kaže da joj je redovno vežbanje postalo navika, ali da nije uvek poslušna na treninzima. Šta radim? Zaboravila sam. To ti je klasični ženski mozak. Ti pokažeš, ja ne slušam. Šta radim? Ima lepe pologe, zgodna je. Na ovako veliki korak Martina se odlučila posle brojnih negativnih komentara koji su bili upućeni na njen račun. Nekako su me dosta definirali kao nekakvu debeljucu. Kao vidjela da slatka debela, a ja nisam ni slatka. Mislim, karakterno jesam, ali ne ono u tom kontekstu. A sad debelo je relativna stvar. Debela ili ne, Martina je okrenula novi list u svim segmentima života. I to joj, bar za sada, ide odlično. Ćete vidjeti zašto vodim vas u studio. Nešto vas čeka. Ovako, prehit. Ne mogu da te ne volim i da bez tebe živim. Okej, Beyoncé, epi me putem sna, nosiš kokošava. Ne mogu da te ne volim i da bez tebe živim. Volim u centru Beograda pio. Dobro da me neko nije pogodio sa 100 eura, to se sigurno neće desiti, pošto nam država nije u takvoj situaciji. Došli smo u studio, a pesma samo što nije gotova. Martina i autori Bojan i Dušan sigurni su da će postati veliki hit, jer je ovo prvi put da Martina peva pesmu brzog ritma. Ima svakakvih teorija da je prvi put najgore, da se ne pamti, ali to je sve u nekakvim drugim segmentima. Što se tiče glazbi, ono na prvo je najbolje. Balade u stilu Adele, Martina je bar na neko vreme zaboravila. Mičem se od onih nekakvih žalopojki, jer što uopće nisam tip koji je žalostan u životu. A konstantno sam da izviniš o nekakvoj boli i nekakvim tugama, tako da mislim da je ovo super stvar. Još uvek nije sigurna kako će se pesma zvati, ali sigurno zna da ćemo pesmu slušati za vreme praznika. Što izgleda